Obrenovčanka Jelena Milivojčević osvojila je zlatnu medalju na mediteranskim igrama u Španiji. Jelena je članica karate kluba Mladenovac i bivša učenica poljoprivredno-hemijske škole u Obrenovcu. Prvo mesto na mediteranskim igrama samo je jedan od brojnih uspeha u njenoj karijeri. Vratila sam se iz Španije, to su mediteranske igre. Izabrana sam kao predstavnik karatea, predstavnik tima Srbije, odnosno olimpijskog tima, da nastupam u svojoj kategoriji u karateu. Nastupala sam prvi dan i prvu medalju Srbiji sam donela ja. Zbog medalje i svega što je uradila za Srbiju, ponosni su u njenoj bivšoj srednjoj školi. Zbog toga su je pozvali da joj čestitaju i uruče simbolični poklon. Mi kao škola, kao kolektiv, kao nastavnici tvoji, svi zaposleni, želimo da ti uručimo jednu knjigu gde ćeš se ti sigurno naći sada posle ove nagrade, jednostavno da pokažemo da mi mislimo na naše đake i kada završe školu i da su to ljudi sada koji su deo ovog kolektiva do kraja života. Ja ti u ime kolektiva, u ime učenika, u ime svih zaposlenih želim puno, puno još medalja i da nam budeš još stalni gost, da tako kažem, ovde sa tim medaljama. Čestitam ti. Proputovala je svet. Sa brojnih kontinenata uglavnom se vraćala sa medaljom, ali se rado seća srednjoškolskih dana. Zbog toga je i bila rad gost poljoprivredno-hemijske škole. Prijetno me iznenadio poziv direktora i naravno velika mi je čast što sam danas tu, što sam videla svoje profesore, da kažem i neke kolege koji su išli sa mnom u odeljenje, sada su profesori. Mnogi profesori su imali razumevanja, izlazim u susret, podržavali me u tim danima kao i dan danas. Teško je to, mnogi profesori su imali razumevanja i većina je imala, ali neki naravno i nisu, ali na kraju krajeva su shvatili, razumeli su da je to, vidite, i njen poziv i da je dete uspelo. A kad je ona uspela, znači da smo i mi kao vaspitno-obrazovni ljudi koji se bave tim poslom uspeli u njenom obrazovanju i vaspitanju. Jelena u karate klubu Mladenovac trenira već 8 godina. Reč je o jednom od najvećih klubova u Srbiji koji joj je doneo brojne uspehe. Imam ja iza sebe u mlađim kategorijama evropske i svetske medalje. Pre 2 godine sam bila treća na evropskom prvenstvu, tako da smatram da je još jedan u nizu od mojih rezultata. Biti najbolji znači da ste potekli iz najbolje ocenjene škole na spoljašnjem vrednovanju. To znači da smo vaspitno-obrazovne ciljeve ispunili maksimalno i da su ishodi upravo rezultati naših učenika i u sportu, i u privredi, i u obrazovanju, i u kulturi, i u svemu onome što jedan zdrav, mlad čovek kada završi srednju školu treba da postane. Medalje na stolu samo su dodatni vetar u leđa za ono što je očekuje, kvalifikacije za svetsko prvenstvo i mnogo prolaznih turnira koji bi trebalo da joj obezbede učešće na olimpijskim igrama.